Kako proteklih godina, tako i ove, učenici osnovne škole Radoje Domanović brojnim aktivnostima obeležavaju Dan opštine Paraćin. Izložba đačkih fotografija, uspomena sa ekskurzija i učešće na raznim manifestacijama jedna je od njih. Naši učenici su divne fotografije izradili, tako da smo imali otvaranje učeničkih fotografija. Izložba je u toku i narednih mesec dana će stajati ta postavka. Zatim smo imali sportske aktivnosti u mlađim razredima i imali smo aktivnosti sa roditeljima. Sportske aktivnosti koje podrazumevaju različite dečije igre održane su u sklopu časa fizičkog vaspitanja. Pravo učešća imali su učenici mlađih razreda. Igra se zove Čija vojska. Moja omiljena igra je fudbal. Meni je zanimljivo zato što da se probivam, a igra se zove Čija vojska. Fudbal. A zato što ne znam. Zato što se igra s nogama. Čija vojska. Moja omiljena igra je Jurke. Čija vojska zato što podelimo u dve grupe. Meni je najmenjanija igra Čija vojska, jer se svi lepo igramo. Aktivnost Dan otvorenih vrata, dan kada i roditelji prisustuju času likovne kulture, je postala tradicija u ovoj školi. Ovog puta jedna grupa roditelja pomagala je deci u izradi kostima, dok je druga grupa učestvovala u izradi panoa. Pravila sam kutiju s mamom i igrao sam se sa Anđelu i Ristića. Duvala sam balone i pomogla sam mami da napravi ovu kutiju za mene. Pomogla sam mami da duvam balone. Isto sam se malo igrala sa Anđelom. Pa pravili smo ove kutije, balone i tako. Radimo mozaik, kolaž papirom i radimo glavna obeležja Paraćina, znači grb Paraćina i znamenitosti Paraćina. Svoje kostime deca će ponosno prikazati na 6. po redu Međunarodnom dečijem karnevalu, a radovi sa obeležjima opštine biće postavljeni u holu škole.